U saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje koja raspisuje javne radove za osobe sa invaliditetom i socijalno ugrožene porodice, u Golubincima u zajednici Oaza zaposleno je 7 osoba sa invaliditetom i 3 roditelja dece sa invaliditetom. Oni će biti 4 meseca ovde na radu, imaće radni staž i primit će neki novac koji u stvari je 18.000 mesečno, što je nije dovoljno, ali je nešto i njihov status i staž i sve predstavlja kvalitet. Životna i radna zajednica Oaza u Golubincima, koja je pripremana od 2013. i otvorena 2014. godine, pruža mogućnost privremenog, povremenog ili trajnog boravka osoba sa invaliditetom u ovoj zajednici sa ciljem razvoja njihove samostalnosti u životu i radu. Na ovom mestu se prepliče više projekata, a jedan od njih je i projekat Zasad za budućnost. Prvo zasejan grašak kao predkultura da nam očisti zemljište, urađeni su rasad paradajza, rasad šparglečeka i delimično opremljen plastenik za kasniju proizvodnju, plasteničku proizvodnju. U akciji su zdrave i hendikepirane osobe jer je potrebna velika pomoć i strpljenje, na kraju i obuka i zdravih osoba za organsku poljoprivredu. Po rečima koordinatora, novozaposleni se dobro snalaze u svojim novim poslovima, a oni su i tekako zadovoljni. Moja su zaduženja doštri motike, trenutno. I ovako su... I da zalijevam plastenik, pomažem koleginicama, tu smo jedno drugome da pomažem. Tu oko plastenika i tako po dvorištu da radim i sa ovima iz Beogradske udruženja, kad su tu i ona radi druženja i radi posla. Je li teško? Pa za sad nije. Svi smo složni, što se kaže, malo bude i prepirki, ali to se smirimo i onda... Opet se fokusiramo na posao i na zadatke koji nam daju. Ti si ovde zaposlen, jedan od najmlađih. Koja su tvoja zaduženja? Moje su zaduženja oko koze ujutru i posle podne da ih nahranim i tako to. Kako se snalaziš? Super, super. Kakvi su ti kolege? Kako je druženje? Super druženje, družimo se super, odlično, slažemo se. Na imanjima Oaze u Golubincima sadi se voće, organski grašak, paradajz i paprike. Procenjuje se da će ove godine imati oko 1000 kg roda organskog graška, a svi zainteresovani kupci mogu da se obrate u zajednicu Oazu u Golubincima. Sam novac od prodaje biće namenjen održavanju i finansiranju života u zajednici, gde smo zatekli samo rad i zadovoljni osmeh štićenika.